Ajde, Muño! Jumbo! Ajde, Bobane, šta stao? Brate, ove bube uši. Yeah.
Ne Go!
sigurno futbol neće bude. Je sigurno futbol neka bude. Kako ti vidiš veteranima, ovo veteranima ozirma, ovi igraju veterani ozirma, ti ne igraš, jebo ti, ali ne, pa ti. Kako igraju veterani ozirma, ti ne igraš. Da, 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 izvini, pogledaj, nisi veteran, ne guro. No, to nije od njega. Šta ste isključuje? Yeah.
Five years ago,